Evo vaša uljeva, još jednom idemo. Hvala lepo. Možemo pitanje? Ako imate više šta da pitate. Pa nema više. Ceco, čestitamo ti. Šta da kažemo više? Puno, hvala vam što ste došli u ovolikom broju da budete i deo ovog našeg slavlja. Ne znam šta da vam kažem više. Presrećni smo svi. Imamo puno gostiju koji su došli sa nama da proslave. Tu je naravno porodica. Nema, ne postoji ništa lepše što može čovjeku da se desi nego da mu se proširuje porodica i da se rađe žive i zdrava djeca, zavisno. Kako živiš ovo sve vezano? I medalja, pa sad ovo. Kako ti? Ja ne znam kako dragom, ti... Dragom, hvala, samo neka se dešavaju lepe stvari, ja nemam nikakve minute. Kako je snajka? Odlično. Čule smo se više puta danas, brzo se probudila iz anestezije, a to je žena zmaj. Nisam ni sanjela. Neki od gostiju kažu, lepo je tri sina, ali kažu, ne, volili bi da dođe i djevojčica, jel se to ti priželjkuješ da se desi djevojčica? Šta je Božja volja, to će biti, ali bilo bi lepo da imaju i djevojčice. Ko je odlučio da Isaija dobije baš to moćno ime? Imate dva puta da pogodite. Pa što dva puta se mogu? Pa ajde da dam šansu. Znači vi se tu ne pitate ništa. Što bi se pitala za njegovo dete tamo posla? Za moju decu se nije pitao niko sa mene i mog supruga. A kako se vama dopada im? Prelepo je, nesvakidašnje. Ja sam stvarno bila iznenađena. Kada su njih dvoje odlučili da se beba tako zove, dopada mi se, jer do sada nisam čula. Da neko dete iz našeg okruženja dobro ime i baš mi da. Tu je Anastasija, tu ste svi danas. Jesmo, ja, srce mi je prepuno, žao mi je što Nemanja nije tu još uvijek traje prvenstvo, ali je uskoro će doći, pa tako da ćemo se svi. A šta bi Arkan rekao Veljku danas da može da ga vidi ovako, da bi bio ponosan? Pa naravno da bi bio ponosan, ne postoji ni jedan jedini razlog da ne budu ponosan. Deca su nam izrasla u zdrave, normalne ljude, ljude koje smo planirali nas dvoje kako treba da odrastaju i kako da se formiraju. Ja sam Bogu zahvalna da su mi želje i molitve uslišene, ja ne tražim ništa više. Jel bi razmazio unuke ili ko? Ti bio strog? Pa, e, ko je prema unucima strog? Ikad bio. Ja ne znam nikog ko je prema unucima strog. Ceki, jesi upoznala novu devojku Harisa Džinovića? Čuli smo njima novu devojku. Znam da ste prijatelji, ja, očekivali smo ga večeras. Željko, ovo? Baš sam stroga. Nemo joj. Nisam to čuo, stvarno. Ne znam ništa. Da. Počini se u jednom predstavničkom restoranu. Pre a vi svedoci da su oni momak i devojka? Pa tako se delalo. Koji su dokazi? Fotografije i video snimke. Šta ste videli na snimcima i na fotografiji? Pa malo su prisnimili. Kako, koliko? Pa, ja nisam tako sa svojim drugaricama. Ti procenite da mu je to devojka, ajde da vidim. Pa dobro, a zašto da ne? ali znaš šta mi je čudno? Čudno mi da tebi kao prijateljici još nije rekao. Koliko ja je krije? Ja nisam sveštenik da se meni ljudi ispravljaju. Šta je s nama ljudi? Pa ja sam samo živo biće koji ima svoje obaveze. Ne stižem da svoju porodicu vidim i da se ispričam još sa prijateljima, da razmenjujem privatni život. Ja svakom od mojih prijatelja stvarno želim mnogo sreće i stvarno želim da svi budu srećni. Ja sam rekao nekako što se tiče muzike, da svi dođu prvo tebe, pitaju da li može ovo da izbacim, da li je ovo dobro, da li nije dobro. Ti si nekako tu stvarno sveštenik što se tiče muzike? Ne, to se dešava samo sa ljudima sa estrade s kojima sam ja bliska. To isto ja radim i konsultujem se sa istim tim ljudima, kao i oni sam. Ništa niti revolucionarno, niti specijalno. To je jednostavno razmena mišljenja, poverenje, iskustva, samo to. Pa dobro, i karijere, ali svakako, meni je ogromna čast kada me neko od kolega, da li muški ili ženski, pita za savjet ili za mišljenje, to je ogromna čast, a iskreno vam kažem ogromna i odgovornost. Sve ta kuća se puni, da li ćete imati vremena da pišete pesme? Ja da pišem. Snimite nove, da, ali da pišem, ne. A cekaj, šta misliš? Sveco, mogu ti samo, da li si se navikla da si baka? Bilo puta si rekla da ti ne odgovara kako tako zovu, da si ti ceca. Sad, evo, treće iduće, da li si spremna da ti neko napokon da zove baka? A ko je taj neko? Ko sme? Pa neko od unuči. Ko sme? Željko si rekla jednu priliku u emisiji da si ti ceca, da ti zove ceca. Ne, to uopšte nije moje delo, nego delo moje snajke, a ne moje delo. Da vam kažem nešto, stvar je ljubav i odnos. Uopšte nije bitno, svi vas zovu po vašem imenu,
neko vam je rekao, pucko, medo, šećer, ovako, onako, pa ide. Mene možda zove ceki, cecice, ovako, onako, boži bako, ako mu je volja, jer imu to jesam. Znači, jesam. Nema problem. Postoje mnogo lepši. Čekaj, samo mi reci, molim te, ceco. Čerku Dima, kolika razlika u tome vas... Veljko je spominjao da bi zdravlje volao i čerku Dima. Kolika razlika vas podavati muško i žensko dete? Jel su ista pravila kod tebe važile i za Anastasiju i za Veljka? Pa prut radi kod jednih i kod drugih. Šalim se, ovaj... Pa i ne šalim se, pa istine, šta kao. Ovaj, glumim, uludilo sam. Ali ovaj... Ne, Anastasija je bila mnogo mirno dete. Onako školski primjer deteta mirnog. Veljko je uvek bio ono aktivan, brz i drugačiji su potpuno prirode te različite. Iako je ista majka, isti otac, ovaj, ali su drugačije ličnosti. Dijametralno suprotni su i po energiji i po svemu. Ovaj, ali je divno imati jedno i drugo, i dečaka i devojčicu, jer je stvarno uživanje i u jednom i u drugom metru. Svako na svoj način. S ovim je celog života bilo igrice, borilački sportovi, fudbal, pa i košarka, samo nismo trenirali hokej na travi. Ali ovaj, on je takav, takve prirode još. Po prirodi hitar i to, a Anastasija je uvijek bila umjetnička duša. I mirno se ne posuđa oko društvenih igara, one već. A to su isti. Niko ne voli da gubi. Ljudi, hvala vam puno, čekujem me gosti i nadam se da ste zadovoljni. Hvala vam, lepo. I da se ne umara. Uživam.